Poljoprivredna škola sa domom učenika Valjevo čuva i neguje tradiciju srpske poljoprivrede kroz obrazovne profile, ali se razvija i kao obrazovni centar za nove tehnologije u području agrara. Godine rada doprinele su tome da se škola razvije u modernu obrazovnu instituciju poznatu po dostignućima svršenih učenika. Ja sam prehrambeni smer u ovoj školi, već 4 godine sam i plus stanar doma. Ovaj smer sam upisala zato što volim hranu i smatram da svako ko bi voleo da se bavi hranom i prehranom da bi trebao da upiše nešto ovako. Na okrugu cijele poljoprivredne škole postoje, mislim, 5 smerova: prehrambeni, hortikultura, poljoprivredni, opšti smer i veterinar. Poljoprivredni smer sprema proizvode koji prehrambeni tehničari pripremaju za dom u vidu zimnice, kao što su ajvar, marinirana paprika, krastavčići, šarena salata i tako. Deca u domu konzumiraju i to su neki konstantni proizvodi koji se spremaju već godinama ovdje za dom i deca ih konzumiraju. Ono što je zanimljivo jeste da vi zapravo prvo sadite sve to, je li tako, to povrće, i onda kasnije prerađujete. Da, to je... Je li teško to? Pa nije. Mislim, sve to bude zanimljivo i deca vole to da rade. Mislim, zašto su upisala, naravno, ovdje nešto tako, tako da i zanimljivo bude i praksa i posle mi da prerađujemo kao prehrambeni tehničari, tako da... Kakva je tvoja praksa, pored toga što pripremate sve? Kako teče sama priprema? Pa sama priprema teče kao dolazimo na praksu, obučemo bele mantile, imamo svoje kape, naravno ne sme ništa da upadne tu, poput dlake ili nešto tako. Dolazimo, spremamo, na primjer, brišemo tegle kojima ćemo staviti proizvod, onda posle kada spremimo sve to, pakujemo, brišemo tegle i nosi se tu, to je ostaje za dom i posle se s vremena na vreme konzumira u domu. Ono što također ističe poljoprivrednu školu jeste učenički dom, koji je smešten u uređenom školskom dvorištu sa pogledom na botaničku baštu i mini zoovrt. Učenički dom je vaspitno-obrazovna ustanova koja obavlja delatnost smeštaja, ishrane i vaspitanja učenika, a od buduće maturantkinje saznali smo i kako protiču školski dani u domu. Ovdje je mnogo lakše, zato što je dom jako blizu škole, i kada je kiša, i kada je sneg, i kada je lepo vreme svakako. Ovdje nama je organizovano jako vreme u domu, kada imamo da učimo, doručak, ručak, večera, i kada možemo čak i u grad. I meni je mnogo pre svega bilo lakše, i čak i od prve godine. Svi su tu, profesori, vaspitači, druga deca, čak imamo i cimere u sobi i mnogo nam je zaista lakše i naučila sam i ima i disciplina i sve, tako da ja sam jako zahvalna ovom domu, tako da eto. Ti ovdje budeš radnim danima, je li tako, a vikendom? Radnim danima može da se ostane i vikendom, sve zavisi kako kad želiš i sve to, ali nema potrebe, ali može. Ono što je zanimljivo jeste da vaši vršnjaci vole da idu u grad. E sad, kakva je situacija kada su izlasci u pitanju, a opet ste ovdje stanari doma? Nažalost, ne može da se izlazi posle 10 sati uveče, ali doduše, mislim, tako je kako je, prilagodili smo se svi tom sistemu života i načina, tako da ne žalimo se. Šta je ono po čemu ćeš pamtiti školovanje ovdje, pošto opet eto ti si 4. godina, završavaš maturanci ove godine? Da, nažalost. Pa što ću pamtiti je društvo, profesore, jako dobri ljudi u ovoj školi, zaista. Mislim, tu dobrotu ne možemo naći kod svakog, tako da nešto, mnogo je, mislim, ne znam, lepo je. Zaključit ćemo u stvari da ste vi ovdje kao jedna velika porodica u stvari. I kakav je odnos profesora prema vama? Drugarski. Zaista drugarski i sve nekako prijateljski, sve dobro i u dogovoru. Mislim, zaista je sve super. Jesi možda upoznala i ovdje tokom ove 4 godine, da kažemo, i nekog prijatelja, ali onako baš pravog? Zaista jesam. Jesam prijateljicu i čak smo i u domu, tako da, eto, sad smo kao sestre. Moram da te pitam još, je li teško učenje kada imaš cimera? Jer znamo svi, meni je, na primjer, trebalo da budem sama, da bih mogla da učim. Sad, kakva je situacija kod tebe? Pa znate kako, mi se organizujemo. Na primjer, sada može da se uči u učionici, pošto mi imamo u domu, može se uči u sobi, može se čak i uči u hodniku. I organizujemo se. Znači, ja ću u hodniku, ti ćeš u učionici i eto, pola sata ti tu, pola sata ja ovdje i eto.
I reci mi šta se dešava kada je letnji raspust? Kako si provela sada letnji raspust? Pa, znate kako, ja sam tu pomagala svojima kod kuće, šta god je trebalo, letnja sezona maline i kupine, pošto smo na selu, i eto, uglavnom tako radno. A šta se dešava ovde sa ovim vašim obavezama, da kažemo, koje održavate preko cijele godine, a kada dođe letnji raspust, je li ima dece koja i ostanu ili dođu nekad ovde? Mi znamo da vi i sadite ovde razne proizvode. Da. Naprimjer, poljoprivredni smer, on mora da dolazi na svoju praksu da bi određivao tokom leta, veterinari takođe, prehrambeni smer ne treba, zato što praksa je u toku školske godine, tako da, eto, ništa više. I šta bi poručila osmacima koji razmišljaju šta da upišu, a da je možda to neki smer ovde u ovoj školi? Šta bi im poručila? Pa ako volite hranu, naravno dođite na prehrambeni smer, a ako volite životinje, dođite na veterinu. Tako da, slobodno, mislim, sve je to povezano, i veterina i poljoprivredni smer, sve to isto svakako se radi. Direktor škole Milan Gajić izuzetno je ponosan na samom početku nove školske godine, jer su mesta u učionicama popunjena, kao i sobe u učeničkom domu. Ove godine smo upisali 5 odeljenja, jedno odeljenje poljoprivrednih tehničara, zatim tehničara hortikulture, veterinarskog tehničara, prehrambenog tehničara i jedno odeljenje kombinovano 15+15, rukovalac, mehaničar poljoprivredne tehnike i mesar. Inače, u domu isto smo imali popunjene kapacitete, odnosno imamo popunjene kapacitete. Ove godine 104 učenika upisalo, nešto više učenika konkurisalo za smeštaj i ishranu i vaspitni rad u domu, ali nismo u mogućnosti zbog kapaciteta. Nadamo se da ćemo narednih godina proširiti kapacitete onako kako je to i zamišljeno i da ćemo tada ponuditi smeštaj i ishranu i vaspitni rad i za učenike ostalih srednjih škola grada Valjeva. I šta kažu deca kada je u pitanju dom? Obično imaju oni koji možda beže od toga, jer sada smo imali priliku da čujemo da vlada disciplina. Ali opet, sami kažete da je bilo i onih koji mesto više, ali nije moglo. Pa da, disciplina. Disciplina je poštovanje pravila. Mi imamo jasno propisana pravila na nivou Republike i zakon o učeničkom studentskom standardu, i obzirom da tu ima 104 učenika na kolektivnom smeštaju, znači moraju se poštovati pravila. Ako ne bi poštovali pravila, na što bi to onda ličilo, i to bi onda vodilo u anarhiju jednu. Tako da, to ne predstavlja problem da učenici konkurišu, i posebno ja mislim da insistiraju na tome njihovi roditelji. Znaju da su učenici ovde bezbedni svih 24 sata, svih 30 dana u mesecu, odnosno svih 10 mjeseci koliko učenici borave u domu. Tako da je to, uslovi su, da ne pričam, jako dobri. Znači, i smeštaje, i ishrane, i vaspitnog rada, i ostalih aktivnosti, jako puno imamo vannastavnih aktivnosti, sekcija koji učenici koriste, i oni praktično tu troše svoje slobodno vreme, znači popunjen im je dan u celosti. To sam upravo i htjela da pitam, koje su to neke, da kažemo, sporedne, odnosno van nastavne aktivnosti? Šta je to čime se oni bave ovdje? Pa oni se bave sportskim sekcijama, znači sve moguće sportske sekcije imamo tu u krugu škole. Objekat, znači salu za fizičko vaspitanje, imamo otvorene sportske terene, zatim nudimo im da mogu da učestvuju u radu folklorne, dramsko-recitatorske sekcije, zatim sekcije modernog plesa, streljaštvo u streljačkom klubu u Valjevu, zatim umetnička radionica, šahovska sekcija i literarna sekcija, novinarska sekcija, tako da imaju jako puno vannastavnih aktivnosti. I za koji smer, odnosno, postoji li neki smer za koji se deca više interesuju? Pa evo, ove godine smo imali za veterinarsku tehničara najviše interesovanja, i imali smo, što je jako dobro, za treći stepen, znači odeljenje je potpuno puno 15+15, mesar i rukovac mehaničar poljoprivrednih mašina. Učenici kroz obrazovne profile uče i stiču znanja u oblasti ratarstva i povrtarstva, stočarstva, zaštite bilja, hortikulture, primjenu poljoprivredne mehanizacije, voćarstva i vinogradarstva, veterine i prehrambene tehnologije.